sobi sramim se. Kuda ideš, srećo moja? Ne traži me. Zašto baš ti? Ja bez tebe ne mogu da živim. A ja sam ti verovao. Voli me što me ne voliš. Otišla si, pa neka, pa neka, pa neka. I tuga je za čoveka, za čoveka, za čoveka. A nikom nije noćas kao meni, nikom nije noćas kao meni, nikom nije noćas kao meni, kao meni, teško meni. Ajmo ruke gore sada, hej, ajmo ruke gore sada. Cosa nostra, cosa nostra. Kokaina, kokaina. Brate moj, svi smo tu, alo, gde si ti? Danas je dan za pobedu. Mi smo ta ekipa. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ruke sada gore. Vredi mi, ostaćeš bez svega, ne vredi. Pogled mladi besan, nikada trezan. Uspeo sam u životu, tako misle svi. Da čekam, hvala na predlogu, čekati ne mogu.